Maja Marinković je odmah nakon saznanja da se bliži finale šeste sezone Zadruge obavestila svoje bližnje da joj dostave ono bez čega ne sme i ne može ući u završnicu popularnog TV formata. Popularna zadrugarka je tražila najbolju moguću toaletu za sebe. Tak i molim te neku boleštinu, neke stikle. Neka haljina bude brutalna, neka grmi. Neka haljina bude dugačka i provokativna. Vidimo se za 7 dana, govorila je Maja. Nadamo se da ove sezone Marinkovićeva neće imati pek sa haljinom kao u Zadruzi 4. Tak i Marinković je obaveštena vreme. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.